nikako ne može da prežali da ne uzme šminku za sebe, Miona Jovanović se nalazi u nezavidnoj situaciji jer je od svojih i Stanislavljevih fanova dobila pregršt poklona, a među njima našla se i šminka. Njoj nije lako jer svaka devojka, posebno starleta, voli šminku, te joj nije lako da odbije. Nenad Aleksić Ša zabranio je Mioni da uzme šminku, čak i da je uzme. Bože, hoćeš da uzmeš šminku, bila je u šoku Žana. Poklonit ću je svojoj drugarici, neću da je koristim, ali nek je koristi neko meni drag, smatrala je Miona. Ti si ipak uzela, počeo je da dramiša. Da, ali nisam uzela za sebe, rekla je Miona. Ako ne uzimaš, uzela si. Ako ne uzimaš, nisi uzela. Isto je kao da si uzela ako si uzela i dala nekome da je koristi, razumeš, dramio je Nenad. Ipak Miona se oglušila o Šaova naređenja, te ipak šminku poklonila Aniti Stanojlović.